Creeper Chunk protiv Iron Golem Chunka. Ko ostane posljednji živ u Minecraftu na svom Chunku pobjeđuje. A veliko hvala Mihajlu Đurću koji nam je predložio ovu ideju, tako da i vi predložite slobodno dole u komentarima i lajkujte ovaj video. Ne zna se koji Chunk bolje izgleda, da li Creeper ili možda Iron Golem. Vi dole u komentarima napišite koji Chunk vama je bolji, a tebi Impe koji je bolji Chunk, ha? Meni je bolji ovaj pssss bum. Creeper, i ali iskreno, brate moj, pogledaj ga, pogledaj Iron Golema, molim te, to pogledaj. Pa dobro, jest, ali Creeper mi nekako. Pa dobro, Gotivane i Creeper, ne znam, ljudi, dobrodošli svi u novo video, zapisalo vrijeme je ponovo za borbu Chunkova. Vi lajkujte ovaj video, znači popravite like button i kliknite tri puta, šta je? Nek lajkuju ljudi video, ali nek lajkuju video ako pogledaju, ako kad bomaš nešto, ako jel vide nešto čudno. Što je ovo, buraz? Ako vidite, lajkujte video. Ljudi! Halo, u Impe, ne skačite, ne skačite. I ovo ljudi, imamo još nešto, pa de reći ljudima. U današnjem videu borbe Chunkova imamo, znači, kad svaki put kad skočiš, skočiš više. E, to je to, znači ljudi, pazite ovo, braćo, znači evo, imamo čak ovdje i mjeri nam koliko puta skočimo. Ja, ali ćemo restartovati. Tako da, restartovat ćemo, logično, a sad je vrijeme da vidimo ko će koji ostrvo da dobije. Hop, buraz, pokušaj ponovo, povuci ti, Impe, uvuci ti dobio. Ja sam dobio, aj ne veze, ništa, ti na Creeper ostrvo, ja odo na Iron Golem ostrvo. Vrijeme je da se počne, opa, vidiš da sam već dobio na početku, ljudi, znači pazi Impe, ja moram da pazim buraz da ne skoči. Ja sad mogu skakati i da skoči tam na to, ali moramo čuvat skokove, buraz. Samo lagano, buraz, odmah na početku ja uzmam prvo mrkvu ljudi, jer mrkva će mi trebat, vjerujte mi. Ja sam morao zaboraviti. Pa majmune, kako što zaboravio? Pa zaboravio si da nam staviš kofe ovdje, razumiješ, u čestove, ali ne veze. Nema veze, ne trebaj nam, šone, idemo bez kofa. Imam samo dva drveta svojom greškom jer sam jedan srušio u creative, ali nema veze. Dobro, ne veze, samo polako, znači on je u creative, ljudi, tako da vjerovatno već ima dosta blokova. Pa nisam majmune. Halo, dovoljno je bilo vremena. Nisam ništa uzem s creative, majmune. Vidjet ćemo, ljudi, vi ako primijete da čitu, slobodno me recite, slobodno me obavijeste, znači, šta je? Šta je kružda? Ne znam šta bi trekao. Ja skočio jednom, buraz. Nisam, brate, još nijednom skočio. I jo, pa ja ću morat skočit. Ne znam šta da... Vidj mene, gdje sam Impe? Ajmo, skoči, da ti vidim oči. Neću, skoč kad bi prnuo, znači, odmah. Pa šta ćeš onda? Pa sad ću vidit. Evo ja drugo stirs. Sad ću ja vidit, znači ovako ćemo, imam ovog drve. Ej, ne mogu vrata otvorti ljudima. Uboj, dobro sa im stirsom. Pa znam da je dobro, treba nam stirsova dosta. Pa ja, ali da, vidi, Impe, znaš šta je problem? Pa to bože. Šta si dobio? Ovo je genijalno. Halo. E, burat. Vodu si dobio, laže. S vodom, evo, izvugao sam se već. Jel imaš jump? Jesi jumpu slučajno? Impe, vidi ovo, jump jedan. Kako pa zato što si iskočio iz vode, ja. Stani, Impe, sad mene ovo tje, sad ću vam potestirati. Ajde. Jao, brate moj. I jao ljudi, ovo će biti teže. Bolje da se stairs iskoristio. Pa nisam imao stairs, evo sad imam stairs, Impe. Ajme. Oj, brate moj, vidiš, ovo je sad najbolje stairs koristio. I opet skoči marginalno. Ja ne mogu da vjerujem. Vidi ovo mene, daj mene šta radim. Gledaj, nemoj, ne skaču, ja penjem se. Pa evo ja idem za stairs. Ja čuvam drva šone da napravim stairs. E, buraz, ja iskreno, što se tog tiče, još uvijek nisam načuzao ova drva. Ali sad ćemo polako, znači vraćamo. Ja ovako mogu da napravim... Ali Impe, ja mahinalno buraz skačem. 4 stairsa. Mahinalno skačem. Znam da napravim 4 stairsa. Kontaš ti meni. Ma znam mahinalno, ali neka brate, pa vidi, možda je čak bolje skakati. Ne, bolje, vidit ćeš ti, čućeš ti meni, ne znam ti raš da hoćeš. Što ne, ja i da skočim sad nemam ništa, bukvalno nemam čime da te ubijam, razumiješ? Eto ja imam. Kontam da napravim, a? Pa ja ću vjerovatno to da uradim, da ti budem iskren. Znači, ali fazon je u tome Impe, vidi ovo šta ja dobijem, molim te, vidi ovo. Da li da dobijem nekog, kad bi dobio diamante? Vidi ovo Impe, vidi koga sam dobio, buraz. Halo. Dobio sam tog majmuna. E, sad će to biti dobro za mene. Kočio sam slučajno. E, to, pa koliko ima, ja sam 3 jumpa imao. Jedan. Ljudi, pa ti si dobar, brati, jedan jump imaš. Ja jedan jump. Šta si dobio, buraz? Šta si dobio? Dobio sam crossbow. Crossbow si već dobio, lažiš. E, da vidim, evo gledam iskuće, buraz. A, nemam nikakvog arrowsa, ali... Uj, buraz, stvarno je dobio, ljudi moj, ovo ne valja. Ništa, idemo ovom taktikom, ljudi, ja ću odmah da napravim evo ovo. Znači, to je sigurno.
Moramo, moram imat za fajta, džaba. Ovaj, možda i nije dobra stvar što sam ovo napravio, ali ono, ja volio da, mislim definitivno volio da dobijem nešto bolje. Znam, znam. Neće mi ovo ništa, Bog zna, pomoć. Ali želim nešto da izeksperimentišem, ljudi. Znači, samo sekund. Jedan iron sam dobio, napravo kad bi dobio ovo, više. Nemoj se Rocky gurat, znači da vidimo to, bože. Znači, ovo kad radi. Kad bi dobio više irona, to bilo ekstra. Šta radiš, šta ti pokušavaš? Ništa, brat, sve u redu. Imam neki grudvi, brate, pa. A grudvi, džaba ti grudve, brate. Kako džaba, jel ne? A ne moš, pa ne moš u ovim novim verzijama, ne moš me ovaj gađat grudva. Kako te bila ne mogu gađat, pa? Pa ne, samo pukne grudva. Daj, nemoj lagat. Ej, jesi smotan, zar to nizna? A pura, znao sam za one neke stvari. Ajjo, mislim, stvarno pa, meni žal, eto. Gde nije mogu, vidi skoči slučajno, gde dođi vam, molim. Dođi vam, brat. Polako, lagano samo. Dođi vam, sam da te pogodim, brat. Pa sad moram skočiti da bi ja... A ne vezi, ajde dođi, ajde. Evo ovako, ovako. Impe, ja 4 jumpa imam. Aj. Ne vezi, ja imam jedan. Vidio. Hop. Vidiš? Vidi, ništa. E, ljudi, razočaruo sam se, ne vezi. Kažem te. Au, šta ja stvari imam, brate moj. Pa buraz. Imam dosta blokova, ovi zeleni, to je dobro. O, ali ti, brat, imaš irona, ti možeš napraviti šta hoćeš. Pa buraz, imam irona, ali s čim da iskopam iron, da mi redi. A. S čim ću iskopao, o tom ne razmišljaš, jel? Ja. Joj, bože, vidi, dobio sam sedlo, eto, ti možeš sam na sebe staviti. Imam jedan iron ore, ali nije ovo ništa. Znači, sve mislim, ljude, evo ono drvo fazon, ovo ono, znači, ajmo ovo da izbacimo, Observer, dobro. Server, dobro, evo ga, konačno malo dobro. Joj, svijeća što sam dobio, burac. Iskreno, bacit ću i ovo, ne trebam, samo mi džaba tu zauzima prostor, ovo ću još da uzmem. Još može, i može. Ovdje. Dobro. Imam dosta blokova, iskreno. Iskreno, imam ja, brate, dosta blokova, ali vidi, u tvom slučaju je lakše napraviti blokove, mislim imat blokova. Kako? Imaš, aha, pa imaš funu, ja. Imaš funu i onda možda iskopaš funu i rukom i to ti je to. A jel ja mogu da ovako napravim se? Joj, brate, slušaj, Impe, ja idem na ludost, ja skačem. Na ludost? Da. Lažeš da skačeš. Da, brate, već F9 puta sam skočio, dobar. O, 10. Najmun jedan. 10, dobro. E sad je fazon, ljudi, što u jednom momentu ja ću početi dobijat full damage, ako baš ono, razumijete, kad baš skoči. Olimpebo, gdje ti meni reći šta je ovo, buraz? Koje? Pa ovo gore, međude. Koje gore? Pa ovo gore, vidi ograda i kapija. Ne, brate, ljudi. Šone, gledaj sad ljudi, moje taktike. Ljudi, ljudi. Ajde, da vidim taktiku. Brate. Gledaj sad moje taktike. Znaš da ja tebe sad mogu oboriti na to. Čuješ ti me? Vidi ovo, hop. Samo ti. Hop. Gledaj. Još šteta što ovo ne radi. Gledaj, dobro, penjanja, mogu da dekoncentrisat ljudi. Vidi ovo, hop. Sam polako, brat. Imam stairsa napravio, znači, slebove i ne skačem, a penjem se, a? Samo tako, samo to, buraz. Samo dva jumpa imam. To, Rocky, neće tebi niko govor. Samo tako to. Niko tebi neće govor, znači sam ti polako. Imam li stairs, dobro imam slab, može ovo ljudi. Pa mi ućemo ne treba. Ovdje. E sad mi samo treba ovo na brzinu. Znači ajmo. Šta imam, a to mi reci. Šta je? Kaži. Ono što ste uvijek da dobivaju, ja nikad u životu nisam. Šta je to, brat? Ne znam. Da reci. Skontaj. Šta bilo da skontam, međete jedan međec. Skontaj, šta si uvijek dobio, ja nikad nisam, ja prvi put evo sad dobio. Ti prvi put sad dobio, brat, ne znam šta, ajde reci. Totem. Totem sudbine, totem istine. Govedo jedno, vidiš, tu si upravo, ali dobro, ja tebe sve kad oborim, tebe ne može 16 totima pomoći. Sam ti mene obara, ja sam. Vjerujem, ne, brat, 16 totima tebe neće pomoći. Izvero, druže, šta ti. Sam da ovo postavim ljudi. Val, vodu nemamo, tu ne valja nikak. Ko ne ima vodu? Pa ti imaš, ali ja nemam. Vidi me gdje sam, druže! To. Vidim samo Eru. Hop! Vidio! Pa gdje si ti, Rocky? Pa šta je, Vile, si ovo sa jednim jumpom, ja sam tu. Imam, gledaj, pa iskopo ja sebi Eru. Oj, majmune, jedan! Dođi, mamo, sad ćeš da vidiš kako se ubija govedo jedno. Fajt, ljudi moji, može da krene. Džabati tu. Pa dobro, dekoncentrišim. Jel se pojavi ono bijelo na ekranu? Ma malo se pojavi. E to je dobro, to je dobro, ne, nemoj ne skiraj. Ne skiraj se ti. Joj ljudi, ovo kad bi dobio, znači samo, ne znam kako se pravi ono učito, vidim. Pa nisti, halo, nemoj sad da skočim jednom da te prestigni. Halo, nemoj me tjerat da. Nemoj me tjerat da. Jel to ne deraj kapa? Da, da. Druže, ti spremi. Ja, pa norm. E, aj ti, buraz. Šta ti je tu? Ništa, sve u redu, sam popio. Uop!
Oj, o, dobro. Ajde, ćao. Dobro, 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 šta ćao ba, šta ćao majmune? Pa ćemo vidjeti, ćao, joj, burac, kako... Brate, ne, ne, oj, Ipe, počeo sam previsoko. Ne, gdje ti, jes pao? Dere, nisam. Pa ti tu! Dobro, gotov si ti, brat. I ja sam slučajno odskočio, ne! Dobro, dobro, ne. Dobro, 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 Jesse, joj, buraz, dva je žampova ja imam, Ipe. Jo, ja sam tebe mogu upiti, ja sam kretijem, brate. A tu si, jel, odi malo. Odi. Odi, evo mene. Ne, pa evo mene, tu si. Hop, odi, odi. Odi, odi, odi. Jaaak! Goveda, jedno, jes mrtav, jes mrtav. Gdje se odšao ti? Totem, totem. Pa gdje? Pa jesi u vodi, jel? Ja, ja. I jo, molim te. Ne, ovo sam slučajno spuno. To, nema više vode. Pozdrav, buras. Da vidimo šta šta. Nema više vode, brat. Enda, tu si govedo. Sad bi ja ljud moj skočio. Na šta ća? Eto mene, brate, ja stižim. Eto mene, ja stižim 100%. Ma, 100% od kao ja stižim. Halo. Koliko tu imaš blokova? I, a mogo sam te, mislim, ubio sam te ja faktički jedno. Mislim, pa ubio si me, ali imam... A mogo sam te ubi malo prije, ali ajde reko, zna... Gdje ćeš ti tu? Žalat. Ljudi, ja sad, ako... Moram nešto rad. Žalat. I, gotovo, poginu ću ja. Oj, ML, ovaj, MLG sam napravio. Gdje si ti sad? Gdje si ti, buraz? Oj, prenapit. Buraz, ja skačem previše se. Ja ću poginu 100%. Sad ti ne smiješ skočiti. Eto me. Op, op, dobio si udarac, dobio si udarac. Odi malo. Ne! Uj, buraz! E, Ipe! Jo, nisam izgubio health radi ovog jumpa. Pa zato što taj, ovaj, mal jump. Oj, oj. Aj! Odi malo, eto, to je to, ti svoj odsvirao, buraz. Gotovo, ende, yes, yes. Yes, yes, kako je dobra stvar, da se ne prima full damage. Ali ljudi, vjerujte mi, samo ćemo odjednom početi dobijat. Prima se, ali ne prima se, ja. Ne, nije brate, neko mora baš veći ovaj full da bude. Pa dobro, ja moramo kao, ali misliješ? Misliješ da je, joj sad, pa ja, ali Impe, što više puta skočiš, to si na većoj visini. Et vidiš, et, i sad ti meni nešto govorite, to je ono što ti ja govorim, ništa ovo ne važi, buraz, sam sebe sam ubio. To se ne važi, druže. Sam sebe sam ubio, evo vraćam se na ostrovo. Aj dobro, aj vraćam se na ostrovo. Nije problem, ali ovdje smo trebali dodati sebi živote jer drugačije. Ajde može, koliko ćemo živote, ajde koliko, u dva života. U dva života, ako sad još evo pogneš gotovo. Pa to znači da ti imaš tri života. Imam, ne, dva imam. Pa stotenom, sa totemom tri. Ali dobro, eto, znači dva ljudi moji života imamo. Možda malo kasnije kažemo, ali ne, vezi, eto sad ću pogin. Dođi, dođi. Odi, odi. I, Impe, ja sam previsoko skočim, pogin ću opet. Moram ja vodu ostaviti, brate, ne isplati se. Ne mogu šta da to uvodim. Gdje si otišao? Ne znam, brat. Zaledla se voda. Dobro je, razbio sam. Gdje si ti nestu? Ne znam, brat, koliko jumpova imaš? Buraz, previše ne smije. Ajde, skočit ću još jednom da vidi. Ako se zaledi i voda. Buraz, 29 jumpova. Paz, na 27. jumpu umireš. 23. Molim. Na 27. jumpu umireš. Gdje si tišu? Šuti. Daleko. Kako daleko? Tu si neće. Šuti. Da, ne mogu ljudi, ovo je skočio za sad bespotrebno. Impe, jesi ti slučaj nevidljiv, brate, ti si negdje... Nisam, brate, nevidljiv. Ništa, ne skiraj. Ja sam tebe čuo, ali te ni... Lažiš da si me čuo, a? Gdje si ti? Gdje si, brate, ne ima skrivača igra. Halo? Šute, vode, a dole. Eto mene iz... Nemoj! Sad ćeš se smijet. Oj, gož. Joj, buraz, ne smijem skočit. I, jel, skočio sam. Ne! O, Impe, u zraku ću te udar! Brate mu, da nije bilo i vode, ja poginu. Oho! Dođi, dođi. Dođi, dođi, ajde. Ajde, ajde, ajde. Moraš i ti jedan život imat. Gotovo. Ne ima šanse, vrat. Slušaj, Impe. Gdje si ti? Tu si. Šta sam dobio, sekiricu. Jao, govet. Joj! Uj, brate, koliko sam sad skočio, ne imaš pojma, ej. Ne imaš pojma koliko sam sad skočio. Joj, joj, druže. Gdje dođi vam? Molim, gdje ću? Dođi vam, Jesse. Ijo, skočio sam slučajno! Ljudi! Ouu! Ouu! Oj, ne! Brate, buraz! Postaj vodu, molim te ako imaš! Ja ne mogu izaći s vodi! Voda je tu! Vidite šta imam, hop! Ma džaba ti, buraz, ti ćeš poginit evo sad! Pa kaš poginit ti! Bam! Ijo, brate!
Ljudi, kako sad da ja smo odaj... Voda je dobra, voda je dobra. Joj, pet, sad je već previsoko, buraz, nemo... Molim. Oj! Gdje si, kud si? Uuu, dobro je, živ, živ, sam umro, nisam. Ja sam te udario, molim te. Ja šta si u zraku, smo udar. Ooo, nemoj. Ej, ali imam nešto što nisam ni vidio. Šta? Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš, da čuješ. Ja sam se malo sakrio. Nema skrivača igra, čuješ da znači. Ja sam se malo sakrio. Ajde, dobro. Jesi. O, brate, koliko ovo napet. Jesi, ajde, impe. Šta gdje sam? Ajde, brate, da se pofajtemo. Imaš dva života, jel te nije sramota? Ja imam jedan život i više rizikujem. Evo, opet sam slučajno skočio. Polarni medžet. Moram bacit neke stvari koje mi ne trebaju. Da mogu dobijat neke druge stvari. To je ti. To je gotov sam. Bože, dragi, jel moguće ovo? Kako si ti živ, čoveče, još uvijek? Gotov ti, ne! Impe, gojema! Nema šanse! Ijao, ne! Skočio sam ja, vrat. Jedim pe, to je to. Nema. Ne, gotovo. Ali ti lažeš. To je to, sad je gotovo. Dobro, Impe, 1-1. Znači, do 2 igramo. Pazi, 2 života imaš. Čekaj, moram se teleportovat do tebe i bježim. E, ja sam iskoristio jednu perlu, bukvalno, i vratio se ovam. I ja sam jednom. Dobro, lagat. Šta jednom, jesi to bio ti tam? E, brate. Koliko imaš jumpova, koliko imaš jumpova? 40, brate. Uuu, ja 45, brat. Laži. Bura, sad toliko odijem visoko, znaš, da kontam da li ću pogotovo u vodu. E, ajde jedan dogovor, brat. Koji? Nema, znači, nemoj sklanjati vodu. A vidiš li šta ja dobijem kad imam ove jumpove? To sam dobio još malo prije. Jedan. Gdje da vidimo, samo šta će biti. Ali armora, nemam ništa, brate. Ne, vezi. Jel moguće da armora nikako dobio, gore, brat? Joj, kao što mi je godilo da ima još jedna voda. Kako si, pa mogu skočit koliko hoću. Pa čekaj. Znam ja gdje ima voda. Pa znam da možu skočit koliko hoćeš, brate, ali... Dobiješ full damage kad padniš direktno na ostrovu, kontaš? Pa dobro, to je logično. Pa zato ti ja govorim. E, ništa ljudi, ajmo gore. Znači još jedan život. Daj mi armor neki, molim te mi daj armor, jer bez armora ne mogu. Sad ćeš ti vidjeti, eto me. Uuu, dobro, ipak nisam. Ode ti, pogide sam, molim te mre. Uuu, nisam ništa, na krevet sam skočio. Lažiš. Uuu, el sam sreći imao što sam ga postavio. I šta, nisam dobio full damage? Nisam. Majke ti mile. Uuu, brate. Da li sad skočit, ljudi moji? Da li sad skočit? Vidi ovu, vidi mene, budali je šta napiš. Ne. Šta je skočio, jel? Pogide. Dobro. A ti isto. Otkud ti voda još jedna? Ej, buraz, otkud mi ništa te pitao nisam. Impe! Nisam ja skočio! Halo, ti meni udari! Poginuću. Još sam sklonio vodu, buraz. Kako je to moguće? A sklonio vodu, htio mi malo više da postavim. Vidim ja udar tebe, ti odletio. Stolimo, pa ti meni udari, ja odletio. Što to, buraz, nisam ja skočio, jes ti odletio. Nisam. Sači ti. Ijo, Impe! Šta je? Ovdje se voda ugasta, ende! Aj, ugasta, na krevet! Nema šanse na krevet. Prije će ovu uspjeti. Aha, dobro si, pametna ideja. Oooo, šta pametna, kako će popiti gore? Vode više, nema vodu. Imam ja vodi. A imaš? Imam ja... Uuuuj, buraz, ne mogu ja izaći odavde. Impe! Molim. Gdje malo, skloni mi ovo. Koje? Moramo sad ovaj... Dobro, ovako ćemo ljudi. Evo, sad mogu se penjat. Lako, polako. Znači, moramo polako, lagano. Sam nam se ova voda ne zaledi. Dobro, tu sam. Vidi ovog međeda, tu si ti. I jao, brate moj, gdje sam ja odletio? Ajde, zaplivaj. Uuu, ja ne znam, jel... Pametno, skočio sam! Tu. O, poginosti. Ma, buraz, oflati krevet. Tu, krevet! Majke ti mili! Još jedan sam stavio. Majke ti mili! Ti se na krevet, ajde dođi vam da se fajtam. Neka ode uzeti i ovaj krevet. Ajde dođi, bolam vamo, džaba tebe 16 krevet. Bura, skočio sam, idem na krevet. Nema šanse da ću ga pogoditi. Krevet je znači cheat. Pogide ja. Molim! Pogide, GG, brate. Pa kako spogide? Ma ne, sam, brate. Ofulu krevet, kako su ovu krevet ofulati? Ne znam, buraz, još uzao spike leskao da gledam. Dva kreveta, drugi tu. Vidio ovu impe, što je najjače, još malo pa mogu skočit bukvalno. Dođe, evo, vidi krevet. Uhvatio sam se za vodu ovdje. Evo ima vode još ovdje. Eto me, idem. Gle kreveta druga. Možeš mi oprostit ovu smrt. Hoću, oprostit ću, nema veze. Ajde, idem, ali slušaj, evo sad ide brzinski fight, nemoj da... Brzinski. Joj, buraz, men god na treba. Ja armora nemam. Brate, šta ću ti ja? Snajc?
Eto me, penjim se. Penjim se, ako je ova voda očita, očita je. Mada, realno... Tu je voda. Pazi, bukvalno ja sam sam poginuo dva puta. I tebe sam ubio jednom. Kad si smotan, ja nijednom sam poginuo. Ajde, marš, majmre, jedan smotan. Pa normalno, ne imaš dovoljno jumpova prolaz da pogine. Što ne, imam 47 jumpova. U, evo ga, tu, malo armora, malo armora, može pripremati. Ti znao gdje ti krevet. Ja sam riskuo u bespotrebu. Tri kreveta ima. Eto mene, eto mene. A tuj si! Ajde odmah, fajt, ajde nemoj mi, tuj si. Tuj sam, dođi vam odmah na fajt. Ajde. Vidi ovo i kaže, nema. Buraz, pa ja skočim u oblake, iznad oblaka. Iznad oblaka! Dobro. Vidi ovo, dobio sam još jedan, još jedne legince. Et vidiš, i sve kuka nema armora. Pa džaba mi. Oj, brate moj. Buraz. To ste skočio, jel? Pa nije, tom, kako izlazi iz vode. Oh, na krevete gore budalo. Pa kakvi krevet? Uj, dođi. Op. Uj, dođi. Uj, buraz, dobro. Ne. Uj, dobro, sad si ti pobjegao. Nemam hrane, nemam hrane. Buraz, ja sam uzao spajles još ko bajek da zoomiram, nijem gdje su krevet. A tu, jes tu sve krevet? Ja. Pa kako nemaš hrane, majmune imao sam u far. Pa pojao sve. A nisi pojao sve, vidi tamo šta je. Stani, znači direktno ovdje ispred mene je krevet. Pa tu tri kreveta imaju na vrhu. Opla, dobre. Dođi mi na nišan ako smiješ, dođi. Ima mi strijela, ja. Eto me, idem odmah, ajde. Ajde, pa šta bježiš, dođi mi na nišan. Pa lov sam, nije fair. Buraz, šta nije fair, jesi ti mene zove... Nije fair, lov sam. Ajde, dolazi ovama, vrate, majke, da se... Gdje si? Ajde, evo fight i pogin ću opet sam. Tu, mašaš. Dole. Brate mo, vidio, nisam sam skočio. Ja sam lo... Impe, samo mi skoči. Buras, vidi sad nisam dobio full damage, zašto sad ne dobija? Izgleda Impe... Znači, nisi puno skočio. Al brate moj, vidiš li ti ove prevari? Yes. Opa! I brate, znaš gdje me odbacilo. Gotovo, sada ću ne umri niti. Oj! Jeste opet u vodi. Moj, bro, šta u vodi? Ja sam na dnu vodi. Opa! Majmo na jedan, nisam te očekivao. Vidio. U vodi se borimo, da. Oj, brate, ja sam low. Gotovo, srce, 2, 3, 16. Op! Ne, pa majmo ne! Gotovo, poginu, bravo. To idemo, kakva pobjeda. Ljudi, to je to, znači, vidi ovo, ja na krevetu gorim. Al brast, ti previše, alo, ti igraš, ti trebao igrat malo, razvoj. Jedan život on ima, ljudi, on se šteka, vidjeli ste i sam. Dobro, u stvar čeka, ubio sam tebe jednu. Pa jednom sam. Pa ja, htio sam reći dva života ti ostala i ti još te kažeš. Vidite ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja stanam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj.